će biti vruće. O, Bože, mislim da sam gotova. Wow. Pomoć! Mandy, tiše, smiri se, ja ću prva da počnem. Mirno, mogu ja to? Izgleda da je sve u redu? Ili ne? Dobro je, prošlo je. Dobro, najvažnije ne paničiti. Aš tako? Tačno. Hej, pomoćniku, dođi ovamo. Imam zadatak. Treba da pojedeš ovu krofnu. Hajde, počni. Što? Kako si glup? Moraš da pojedeš ovu krofnu odmah. Jel ti jasno? Da. Šta si uradio? Kako je ljuto! Skloni se odavde, glupane! A šta se vi smete? Sad je tvoj red. Ne, neću moći! Stani, smiri se i počni da ideš. Hajde. Hoću da idem kod svoje mame. Ne mogu? Možeš ti to, hajde. Dobro. Osjećam da će mi sada biti jako loše. To nije tako strašno. Čak je ukusno. Uzalud sam se plašila. Poješću još. Baš smiješno, moram ovo da snimim. Stani, hajde i ja da snimim. Ćao, upoznajte našeg kućnog zmaja Mandy. Pogledajte kako je smešna. Zapravo malo je luda. Hajde ja da ti pomognem. Hvala na pomoći, ali ja bih sama uspela. O ne! Pazite! Izgleda da smo probudili pravog zmaja. Brže, voda! Gdje je ona nestala? Voda! Brže! O, ne radi! Šta da radim? Bingo! Ovo je ono što mi treba. Kakvo olakšanje! Sad mi je baš dobro. Mala flašica? Pa dobro. Šta? Uj, kako odvratno! O, da! Blago meni to! Hajde, počni, Nikol! Dobro. Otvaram. Odmah ću probati. Sviđa mi se. Iscedit ću još malo. O, da, tako ukusno. Joj, blago njoj! Da, baš mi se sviđa. Šta? Zašto se smijete? Koščica lubenica mi se zaglavila u zubima. Dobro, imam ideju. A šta ako posadim koščicu u zemlju? Tako je. Odlično. Da vidimo šta će ispasti. Ej, sklonite se. Moram da zalijem zemlju. Da, tako je. Wow, izrasla je mala lubenica. Odmah ću je probati. Jedva čekam. Wow, baš je ukusna. Oduševljena sam. O, da, super. Cool. Ja sam završila. Hajde, Mandy, sad si ti. Kako to odvratno izgleda. Neću da jedem to. Mandy, šta to radiš? Sad ću te ja. Ups, izvini. Moram brzo da probam. Jao, fuj. Ne, neću ovo da jedem. Ne. Šta? Moraš. Dobro, nastavit ću. Kako je ovo neprijatno. Ups, sad ću da povratim. Ne brini. Pokrit ćemo te, Mandy. Eto. Izgleda da mi je lakše. Jao, ali sad je meni muka. I meni. To je bilo maksimalno neprijatno. Ajde, na tebe red, Britney. Dobro. Otvaram i... kako je teška. Imam ideju. Samo ću da raznesem ovu flašu bombom. Sve u redu, devojke.
Eto, a sada? Palim? Da, to će biti baš moćno. Eto. A sada čekam. Ne, ugasi to, ugasi! Britney? Šta ste ovo uradili? Koliko ću da čistim to? Hej vi! Sklonite se odavde! Marš odavde! Samo pravite nevolje! Sad ću ja vas prebiti! Kakav užas ste napravili! Ali mogu probati to. Ukusno. Kako mala porcija. Mrva? Oho. Da, ja sam imala više sreće. Ne ljuti se, Mandy, šta ti je? Ajde, osmeh. Wow, pogledajte koliko slatkiša ja imam. O, da. Hej, ja počinjem. O, čekajte, imam dobru ideju. Treba mi mali nameštaj. Da, stavit ću ga ovde. A sad ću uzeti lutke. Odlično, sedite tu. A zatim mi treba tanjirić. Isto mali, da. Unutra ću sipati svoje bombone. I u drugi tanjir, eto. O, treba još kašika, baš mala. Odlično, a sada mogu probati. Super. Ćao, devojke. A možete da se poslužite? Otvorite usta. Ona definitivno nije normalna. Mandy, a mogu li ja već da počnem? Dobro. Okej. Dakle, uzet ću bombonu i probati je. O, da, jako ukusno. A sad ću uzeti crevo. O, da. Sad ću samo uvući sve slatkiše kao usisivač. Da, ovako. Odlično, to je jako zabavno. Ovo je bila genijalna ideja. Pogledaj, Mandy. Ma neka je. Hajde, počni, Britney. Kako da te pojedem? O, ideja. Uzet ću ovo i sad ću se vratiti. Da, bazen. To je baš ono što mi treba. Sipat ću sve bombone unutra. O, da, odlično. O, imam još jednu ideju. Halo? Treba mi mleko, donesite ga. Zdravo. Sipajte ovde, molim vas. U redu. Sad ću sve srediti. O, da. Hvala vam. Možete da idete. A sad je vreme da zaronim u bazen. O, kako prija. Super. Uzet ću slamku i probati. Mleko je prelepo. A sad ću pojesti bombonu. O, prelepo. Ovo je divna kombinacija. Ovo mi neće trebati. Ja sam u raju. O, baš mala kuglica sladoleda. O, da, ja imam veću porciju. Super. Šta? Sad, taj sladoled je za mene neverovatno. Da. Devojke, ja počinjem. O, kako malu kuglicu imam. Sad ću je probati. O, super, sviđa mi se. Ups, u pomoć. Nicole, treba joj pomoć. Da. Tako je. Ups, jel ti pomogla? Da, hvala. Hajde sad ti. O, moj sladoled izgleda jako zanimljivo. Ukus je super. Imam ideju. Dodat ću malo ukrasa. Dakle, prvo šlag. O, obožavam šlag. Dakle, sipat ću ga na svoj sladoled. Da, tako je. Odlično. A sad ću uzeti M&M's bombone. Sipat ću ih preko, tako je. O, da, ekstra.
A sada čokolada. Pogledajte kako je lepo ispalo. Dodat ću štapići i to je to. A vreme je da probam šta je ispalo. Jedva čekam. O, prelepo. Dok niko ne vidi, ja ću probati. Šta? Jel tako? Onda, eto ti. O ne, ne! Šta je ovo? A to je čokolada! Wow, sviđa mi se! Ej, a zašto se ti smeješ? Ajde, jedi to. Dobro, uzet ću svoju zlatnu kašiku i probati prvu kuglu. Prelepo! Hej, Dani, šta to radite? Ne smete da dirate, to je moj sladoled. Ali molimo te, daj nama. A, kako teško padam! Izgleda da je palo. Da. O, sad možemo tebe da jedemo. Ukusno. Mogu još? O, kako mala porcija. Izgleda baš zanimljivo. A ja sam dobila srednju porciju, super. Da. Blago meni. Ajde, Mandy, ti počinješ. Dobila si najmanju kantu. Pa šta, nema veze. Uzet ću 2 čačkalice i pokušat ću da uzmem nudle. O, uspela sam. Sad ću probati. Jo, sve je palo. Dobro, znači uradit ću ovako. O, super. Žvačem, žvačem, žvačem i gledajte balon. Super. Pogledajte šta još ima. Žvaku ću staviti ovdje i zatvoriti. Eto. Hajde, Nikol. Ej, Mandy, skloni svoje ruke. Dakle, ja ću uzeti roze štapiće i probati svoju porciju. Kako super, ovo je stvarno sjajno. Uzet ću više. Da. Divno. Imam ideju. Ma, kaze. Da. Sad ću odseći rezance. Ovako. Sad je ova kanta moja. Da. To je bilo super. Što? Gde mu hrana? Ej, daj odmah. O ne, sve si pojela. Gledajte, gledajte. Što ona radi? Ne znam. Pravim balon i gotovo. A sad ću napraviti nešto. Eto, ova kuća je za tebe, Nikol. Hvala. Eto ti. Tako je. Sad ti Britney. Dobro. A dajte mi malo vremena da se pripremim. Uzet ću salvetu. Da. A sada štapići. Zlatni, naravno. U stvari ne. Konobar. Zdravo, slušam vas. Možete li mi pomoći? U redu. Kakav lepotan. Baš je sladak. Šta mu je to? Halo? A vidi šta radiš? Ups, izvinite. Eto. Šta? Hajde, skloni se odavde. Odlazi odmah. Eto ti. Dobro, ješću ovako, baš me briga. O ne, očigledno poludela. Volim vas. I ja vas. Šta? Pa ne. Eto ti. Hajde, skloni se odavde, marš. Dakle, već sam nacrtala prvi crtež. To će biti krofna. Okej. A važi. To je lako. Onda, hajde da počnemo. Ja ću napraviti krofne od šarenog testa, a bit će nerealno ukusno. Prvo ću sipati roze testo u aparat, onda žuto, plavo i konačno zeleno. Zatvaram i čekam. Pametnica bakina. O, već je spremno. Da, tačno, baku, pravo si.
Poređat ću krofne u obliku smajlića. A sada treba dodati šarene konfete. Jo, samo što ne mogu da otvorim teglu. Šta je to? Hajde, otvaraj se. Jo. Pogledaj šta si uradila. Juj, izvinite, nisam htjela stvarno. O ne, sve sam prosula. I šta se da radim? O, čekajte. Pa ja sam sve prosula upravo na krofne, odlično. O, i moje krofne su već spremne. Sad ću ih staviti na tanjir, a odozgo ću posuti šećerom u prahu. O, to je odlična kombinacija. Moja mama mi uvek spremala takve krofne. Odlično ispalo. Kako vam se čini, devojke, a? Veoma dosadno. Kod mene će biti crne krofne. Ne, nisu izgoreli. To je takvo testo. A krofne će biti veoma ukusne. Verujte mi. A sad ih moram preliti crvenom glazurom. O, da. Odlično. Sada moje krofne izgledaju još lepše. Ali to još nije sve. Treba dodati još malo kreme od vanile. Sada to liči na mozak, zar ne? Ostalo je dodati sirup od jagoda. Stvar treba mi činija. Hvala. A sada sipam sirup od jagoda u činiju. Mislim da će tog biti dovoljno. Ostalo je samo napuniti špriceve sirupom. O, smislila sam prank za baku. Bako, a šta je, draga? A, Bože, zašto tako plašiš staricu? Smirite se, to je samo sirup od jagoda. Preliću svoje krofne sa njim. A par špriceva ću nabosti u krofne, da bi Kate mogla dodati još sirupa. Eto, sve je spremno. Može se probati, Kate. Wow, jo, o Bože, je li to mozak i krv? O, kako strašno, ali moram da probam. Nevjerovatno, pa to je krofna i sirup od jagoda. Cool, a veoma ukusno. A šta je u špricu? Sad ću da probam. Prelepo, to je sirup od jagoda, super. Sad je red na ove krofne, izgledaju baš slatko. Pa nije nešto, bako? O, tužno. Oho, a nikad nisam vidjela tako šarene krofne i jedva čekam da probam. To je prelepo. Teško je zabrati pobednika. Neka se odluči brojalica, a biram ovo. Da, pobeda je moja. Dete, vrati baki naočare, a moram vidjeti šta je nacrtala Kate. Pije mi se koktel. Spremite mi nešto ukusno. A naravno. Super, sestro. Okej. Odakle početi? Tačno. Prvo ću uzeti ovakav kalup, a u njega ću staviti par bombona Toxic Waste. Mnogo su kisele, znam. A sada to sve stavljam u rernu da se bombone istope. A zatim će se stvrnuti i imat ću jestive čaše. Zar to nije cool? To je to, može se vaditi. Hajde, zašto neće? A daj da ti pomogne, Menit. Probaj sad. Baš ti hvala, bako. Sad će sigurno uspeti. O, da, kako lepe čaše imam. Sad ih treba napuniti Skittles bombonama, ali prvo ću rasporediti sve bombone po bojama. O, ne mogu da odolim, moram probati. O, da, prelepo. Dakle, gde sam stala? Aha, stavljam bombone u čaše, a zatim dodajem Sprite. Jo, opet ne mogu da otvorim, šta je to? O, tačno. Otvorit ću limenku s pomoć šnale. Hajde! O, ne! Nisam trebala da mučkam limenku. Sad sam sva mokra, ali nema veze. Još mi je ostao sok. Sad ću ga sipati u čaše. Odlično! Sad je vreme da ukrasim to. Koristit ću šlag i bombone njort. O, da! To je prelepo. Ostalo je dodati šećerne duge i to je to.
O, ponosna sam na tebe, Enid. A sad je moj red. Spremit ću za Kate koktel od povrća, paradajz, krastavac, a malo šargarepe i moj tajni sastojak, celer. A sada treba sve umutiti u blenderu. O, kako lepa zelena boja. I miris je divan. I što je najbitnije, sve je prirodno i zdravo. Enid, pomiriši. Super, bako. Jadna Kate. Svoj koktel ću služiti u ovoj čaši. Ostalo ga je spremiti. Ja sigurno neću koristiti Sprite, to je banalno. Imam svoje jedinstveno piće. Sama sam ga napravila. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Možeš skrenuti pažnju, Enid. Hajde, nemoj me izneveriti. O, kako ukusan šlag. Kome golica? Prestani! Umreću! Šlag je kod mene. Dobro je. Sad ću ukrasiti svoj koktel. Slepi miš, marš odavde. Dobro, sad ću te uhvatiti. Odlično. Ideš pravo u moj koktel. Ubacujem slamku i može se probati. Odlično, Wednesday. A bako, probudi se. Oho, sve izgleda jako ukusno. Želim da probam ovaj. O, joj, kako čudan osjećaj. A šta je sa mnom? Neću više da pijem to. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Sad ću probati. Uj, je li to povrće? A ne sviđa mi se. Bje. Wow, a ovi kokteli izgledaju super. Jedva čekam da ih probam. O da, obožavam šlag. I koktel je super. Ovo je pobeda, čestitam. To, pobedila sam. Hvala, hvala. Izvinjavam se, ali čeka nas Kate. Da, gotovo. Hoću pastu. Okej. O, daću sve od sebe. Ja sam već smislila šta ću da spremim. Stavljam crven na tanjir. Šta? Kakav užas? Enid, baci to. Uj. Upropastili ste mi jelo. Jao, sad ću vas naučiti da kuvate. Treba uključiti šporet i sačekati da voda provri. A sada uzimam špagete. Enid, i ti kreni. Naravno. Jao, samo što su ove špagete baš dosadne. Ja imam bolju ideju. Napravit ću. Jao, šareno testo. Enid, možeš li da paziš malo? Svi smo u brašnu zbog tebe. Stvar, očisti me. Izvini, Wednesday, nisam namerno, samo mi je brašno upalo u nos. Dakle, treba sipati brašno na dasku, a zatim napraviti rupu u sredini. Unutra ću razbiti par jaja. Super, ostalo je promešati sve. Eto, testo je spremno. Sada treba napraviti kuglice od testa i najzanimljiviji deo. Dodajem različite jestive boje. Da, imat ću lepe šarene špagete. To će biti mnogo lepo. Sad ću razvaljati testo i iseći špagete. O, da, svaka mi čast. Ostalo je to skuvati. Stavljam sve u kipuću vodu. A moje špagete su već spremne. Jao, ne vidim ništa. A gdje je kečap? O, evo ga. Bako, prvo treba otvoriti flašu. Izvoli. O, hvala, draga. Pomogla si baki. Jao, samo ne to. Bako, uzmi salvetu. Hvala još jednom. Sada konačno mogu sipati kečap u špagete. To je to. Odlično je spalo, bako. Ne razumem šta je to odlično. Kod mene će biti mnogo bolje. Stvar, treba mi mastilo od sipe. Hvala. Dodat ću malo u moje špagete. I sad su špagete crne. Da, to sam ih htjela. A sad ću dodati malo kečapa. I ukrasiti sve očima. Jesu prave? Volela bih da jesu, ali ne. To su žele oči. Mislim da će se Kate dopasti moja pasta. A dete, šta je kod tebe? O, moja pasta je spremna, konačno. Stavljam na tanjir i to je to. A Kate, prijetno. Wow, jo. Jesu to oči? Plašim se.
A zašto su špagete crne? Ne razumem. Dobro, probat ću. O, fuj, pa nije nešto. Izvini, Wednesday, ali ispalo je loše. A sad ću probati ovu pastu. O, da, prepoznala sam je. Baka mi stalno sprema takvu. O, duša mala. Wow, kako lepa pasta. Probat ću. Sviđa mi se. Spremna sam da pojedem sve. Ova pasta je najbolja. Njam. Još malo i završila sam. Hoću salatu. Super! O, to je lako. Baka je u pravu, to je prelako. Ja krećem, a treba mi salata. Pocepat ću je ovako. A sad ću uzeti piletinu. A već sam je skuvala. Treba je seći na male kvadratiće. Tako je. Stavljam na tanjir i dodajem tost hleb. Sama sam ga napravila. O, da, veoma ukusno. O, a za malo da zaboravim na sir. Obavezno mi treba. A narendaću malo odozgo. Dovoljno. Moja salata je spremna. O, znam! Spremit ću super salatu. Imam baš mnogo povrća, ali moram smisliti nešto zanimljivo. Prvo ću iseći sve. Da, tako je. I obavezno treba sir. Baš je ukusan. A da bi moja salata bila ne samo ukusna, već i lepa, iseći ću povrće i sir u obliku cvetića. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. Oduševljena sam. Nabošću sve cvetiće na štapiće, a sada stavljam sve u vazu. To je to. Stvarno misliš da je to lepo? Sad ću ti pokazati šta je lepo. O, Bože, a Wednesday, pazi, molim te. Šta vam je? Znam šta radim. Sad ću iseći papriku. Zatim salatu. Tako je. Salatu ću staviti u papriku. A zatim mi treba krastavac. Njega ću iseći na tanke komade. Savršeno. To će biti jezik. Sad mi trebaju masline. Nabošću ih na čačkalice i staviti u papriku. To će biti oči kao što ste shvatili. Samo pogledajte ovog monstruma. Kate, možeš probati. Wow, je li to vaza sa cvećem ili salata? Treba probati. Povrće, ne sviđa mi se. O, a ova salata je sa piletinom i sirom. Sad ću probati. Wow, baš ukusno, sviđa mi se. Stavljam 1.000.000 lajkova. Super. Znala sam da će joj se svidati. Opa, je li to monstrum? Od čega su ovi oči? Fuj, mrzim masline. Fuj, a dakle najlepšu salatu je spremila baka. O, konačno sam pobedila. To. Dakle, Wednesday, moraš pritisnuti jedno dugme. Hajde, požuri. O, odličan izbor. Sad će na tebe pasti kanta sa crvima. Ha, to će biti gadno. Hvataj. Crvi i zemlja. Stvarno mislite da me to plaši? Enid, šta se ti smiješ? Hoćeš da te upoznam sa svojim cimerima? Šta? Fuj, fuj, fuj! Skloni ih od mene! Plašim se! Jau, pritisla sam dugme! I još jedno! Samo ne crvi! Dobra vest! To nisu crvi, nego cornflakes! Hvataj! Wow, volim cornflakes! Treba mi činije da ih probam. Ali pritisla si 2 dugmića, dakle dobit ćeš još i mleko. Šta? Mleko? Jao, sad sam sva mokra. Iako, znate šta? To nije problem. Mleko je baš ukusno. Ekstra! Njam, njam. Zadovoljna sam. Ako sam dobro shvatila, sad je moj red. Dakle, pritisnut ću ovo dugme. Šta me čeka? Možda škorpije ili još malo crva. Šta? Ne, to je noćna mora. Roze Nutella, šta može biti gore? Tako ružna boja. To se samo Enid može svidjeti. A sad ja? Dobro.
Nadam se da ću i ja dobiti roze Nutellu. Hajde, a gde su moji slatkiši? Čekam! Enid, čujem te. Nemoj se igrati s dugmetom. Sad ću ti pokazati šta može biti. Uzmi puno crne paste. One sa ugljem i mentom. Šta? Uj, kako gadno! Odlično. Sad te moram dobro prati. Potrljat ću ovde i ovde. Ne sviđa mi se to. Pokvarili ste mi frizuru. Wednesday, vreme je da pritisneš dugme, a biraj koja ti se više sviđa. O, odličan izbor. Dakle, čekate crno perje. Znam da voliš crnu boju. Crna boja je divna, ali sad ličim na crnu kokošku. Wednesday liči na crnu kokošku. Tako je zabavna. Vreme je da ja pritisnem dugme. Neka bude ovo. Šta je tamo? Wow! Pa to su moje omiljene Skittles bombone. Obožavam ih. O, da. Jedva čekam da ih probam. Oduševljena sam. Skittles, to je još gore. Enid, izgubila si. Pritisni dugme. Odličan izbor. Već sam ti spremila puno popitova. Previše ih je. Šta joj je? Kako si? O ne, preživele. Loša vest. Okej, sad ja biram dugme. Želim ovo. Šta će biti ovaj put? Nevjerovatno. To su moji omiljeni žele oči i zelena sluz. O da, ekstra. Taman sam ogladnila. Konačno mogu pojesti nešto lepo. Baš ukusno. Odvratno. Moram izabrati ko će sada biti prvi. Biram Enid. Hajde, biraj dugme. Hrabrije. Nećete ujesti. Odličan izbor. To je šareni marshmallow. Izgleda baš ukusno. Probaj sama. Šta? Marshmallow? Wow! Kako su lepi i mekani. Neverovatno. Wednesday, jesi već izabrala dugme? Hajde, čekam te. Dobro. Biram ovo dugme. Super! Čekate 2 flašice ljutog tabasco sosa. Sigurno će ti se svidjeti. Sipam. O, tabasco, to mi je omiljeni sos. Ljut je kao đavo u paklu. Vidim da si zadovoljna. Da, sad imam super moć. Sos je toliko ljut da sva gorim. O, to je odlična prilika da ispečem marshmallow. Wednesday, pomozi mi. Nema na čemu. O, super. O, da, prelepo. Wednesday gori. Treba je hitno ugasiti. Wednesday, sad ću te spasiti. Zašto? Odlično. Nijedno dete nije izgorelo. Devojke, brže pritisnite dugme ako želite da izađete. Wednesday, hajde. Dobro, biram ovo. Odlično, pritisla si moje omiljeno dugme. Ovdje moramo spremiti tortu. Imam dobar recept. Prvo ide brašno. Tako je. Idemo dalje. Zatim treba sipati malo mleka da bi testo ispalo nežno. Wednesday, jel ti prija? To je to. Ostalo je samo razbiti par jajeta i sve će biti spremno. Prvo i drugo. Da, tako je. A sada treba sve umotiti. I šta je sa mikserom? Ja sam čovek, a ne čini sa testom. Šta radite uopšte? Ups, upravu si. To nije bila dobra ideja. Ali sada moram ukrasiti sve. Zato mi je potrebno malo šlaga. O, kako je lep. A Wednesday, probaj, to je mnogo ukusno. I na kraju idu šarene konfete. Ovo je najgora noćna mora. Ove boje me izluđuju. Osvetiću vam se. O, Wednesday, mirišeš kao torta? Super, na redu je Enid.
Hajde, brže pritisni dugme. Odličan izbor. Dobila si sen. Pazi samo da ti ne upadne u oči. O ne, ne podnosim sen. Uj, mrzim ga. Koga uopšte jede? Ne brini, to je to. Čekajte, šta je to? Wow, našla sam ključ. Konačno mogu izaći odavde. O, da. Wednesday, našla sam ključ i tebe ću pustiti. Hvala, Enid. Maštala sam da izađemo odavde. Čestitam, prošli ste sve kazne i možete ići kući. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao. Wednesday, bežimo odavde. Deca.